Zaista je jedan važan, konkretan i koristan događaj danas obeležimo. Ja ću samo da pojasnim, dakle, nije ovo samo cilj ubrzanja evropskih integracija. Ovo je cilj, čini mi se, koji dobro sažima ova parola i ovaj logo koji je Evropska unija dakle, pripremila za Srbiju, između ostaloga, to je Evropska unija za tebe i za modernu i održivu Srbiju. To je ono što je cilj pre svega i ove vlade Republike Srbije, a naravno zajedno i u partnerskom odnosu sa Evropskom unijom, koja takođe želi i modernu i održivo razvijenu i održivo razvijanu Evropsku uniju. Mislim da u toj sinergiji i partnerskom odnosu zaista možemo da ne samo promenimo Srbiju, već da zaista prestanemo sa nečim što je bila dugo vremena praksa, a to je okrivljavanje drugih za sve. Međutim, budućnost postoji, održiva budućnost samo za one koji su u stanju da se menjaju, da prepoznaju probleme, da menjaju rđave prakse, da uvode nova rešenja i da svaki dan rade, dakle, i za sadašnjost i za budućnost svakog građanina u svakom delu Srbije. I vi ste videli da svi ovi projekti, dakle, koji će biti delom podržani pre svega za pripremu tehničke i projektne dokumentacije za ove važne i velike projekte, jesu projekti koji podržavaju pre svega održivi regionalni razvoj naše zemlje, koji podržavaju pre svega dostupnost svakom građaninu Srbije u kojem niko ne bi smeo da bude zaobiđen održivih mogućnosti. A to znači i dobru infrastrukturu, i pijaću vodu za sve, i dakle sve one ekološke, komunalne, ako hoćete infrastrukturne, u najširem smislu reči standarde bez kojih nema održivog razvoja i napretka. Prošla su vremena, istekao je rok upotrebe frazeologije i populizma, sada idemo na samo konkretne rezultate, konkretne rešenje i mislim da su prethodne vlade od 2012. posebno 2014. sa jednim, rekla bih, razvojnim i snažnim ekspozeom koji je tadašnji premijer Vučić, sadašnji predsednik, pokrenuo, a koje su u kontinuitetu nastavila vlada 2016. godine. Evo danas zaista mislim da na jedan ozbiljan način realizujemo ono što smo obećali građanima. Naravno, kao zemlja kandidat imamo mogućnosti da zajedno i u partnerstvu sa Evropskom unijom radimo ove projekte. Ono što bih želela da možda samo pojasnim, dakle, mi smo kao ministarstvo i ja kao nacionalni koordinator za predpristupne fondove i ministar za evropske integracije, mi smo već sa ambasadorom Fabricijem potpisali, dakle, sporazum o korišćenju ovih sredstava, ali smo želeli i mislim da je to jako dobro i važno da sa svim korisnicima, pre svega resornim ministarstvima, građevine i infrastrukture i ekologije, zaštite životne sredine i naravno sa lokalnim nosiocima posla koji će u stvari i biti zaduženi za ove projekte, naravno pod nadzorom i uz monitoring i pomoć svih nadležnih ministarstava i institucija, želeli dakle da kroz ovaj memorandum pokažemo i učinimo vidljivijim našim građanima šta je sve ono što radimo, što se često možda i ne vidi od tih visokih političkih tema koje nekada dobiju negativnu konotaciju i bavimo se samo nekom visokom i ponekada, ja bih rekla, i ne tako konkretnom politikom, a evropske integracije znače i nešto vrlo konkretno i lokalnu, dakle, infrastrukturu i škole i bolnice i puteve i sve ono što jeste moderna i održiva Srbija. Ovaj projekat, odnosno Project Preparation Facility, je zapravo deo modela pomoći Evropske unije kroz finansiranje pripreme dokumentacije za ove velike i važne projekte. Vi ste videli koliko su ovo obimni i složeni, dakle, projekti. Neki od njih se nisu u prethodnih decenija realizovali, kao, na primer, Veliki Bački kanal. Mislim da će potpredsednica Mihajlović i ovaj ministar Trivan više o tome sigurno moći da kažu. Ali, znate, to su generacije koje su pričale o tom projektu i ništa se nije uradilo, ali zaista je izuzetno važan projekat, ne samo za taj, da kažem, uslovno region Srbije i za taj deo, već zaista za jednu održivost uopšte, dakle, ajde da kažemo, infrastrukture u celoj Srbiji, jer infrastruktura znači i vodna i saobraćajna i, dakle, ekološka, sve to infrastruktura. Prema tome, kroz ova sredstva, kao što ste čuli, 21 milion evra će biti, i neki se već naravno i realizuju,
pomognuta priprema tehničke i projektne dokumentacije za ove vrlo kompleksne i složene projekte, a ukupna investiciona vrednost, dakle potencijalna investiciona vrednost svih projekata koji će biti finansirani, mislim da je u pitanju 15 projekata iz u najširem smislu oblasti, dakle, infrastrukture, kao što smo već pomenuli, ekologija, transport, uopšte, dakle, životna sredina, će biti oko 900 miliona evra. To je nešto što ne samo, ne bi trebalo ni objašnjavati značaj toga, dakle, ali nije sve pitanje novca, već je zapravo pitanje održive razvijenosti svakog dela naše zemlje i naše obaveze da ne zaobiđemo nikoga u Srbiji, ni jednog njenog građanina u davanju održivih mogućnosti za razvoj. Mislim da u partnerstvu sa Evropskom unijom zaista radimo uspešno niz godina. Ja ću podsjetiti da je Srbija pokazala, dakle, da ume samostalno da prepozna razvojne, dakle, razvojne projekte. Jer, pazite, nisu svi projekti uvek i razvojni projekti. Upravo zbog toga mi smo identifikovali 2014. i 2015. godine kao Ministarstvo za evropske integracije, dakle, metodologiju za prioritizaciju dakle, infrastrukturnih projekata, pre svega razvojnih, koji je toliko bio uspešan i prepoznat kao dobar da su i drugi u regionu, dakle, koji su kandidati za članstvo, počeli da ga primenjuju. Mislim da smo pokazali na taj način da smo odgovorno rešeni i spremni i da možemo samostalno da, dakle, identifikujemo i prioritizujemo ono što daje najvažniju razvojnu dimenziju našoj privredi i našoj ekonomiji. U tom smislu smo dodatno napravili jedan plan prioritizacije međunarodne razvojne pomoći, koji je zapravo plan kako ćemo sva sredstva koja dobijamo, pre svega iz Evropske unije, ali i drugih bilateralnih donacija, moći, dakle, da koristimo upravo u cilju održivo razvojnih projekata širom Srbije. Zašto je to važno? Zato što vrlo često je u prethodnom periodu dolazilo do jednog neracionalnog preklapanja, dupliranja, dakle, finansiranja istih projekata, zaduživanja nepotrebnog kod međunarodnih finansijskih institucija ili čak i komercijalnih banaka, a recimo za određene projekte su nam bila dostupna određena razvojna sredstva, dakle bespovratna sredstva, da li iz predpristupnih fondova, da li iz međunarodne razvojne pomoći. Prema tome, cilj je, dakle, da učinimo održivo planiranje time što ćemo izbeći i dupliranja i preklapanja i učiniti efikasnijim čitav ovaj proces i naravno koristiti besplatan novac koji zaista imamo kao zemlja kandidat za članstvo. Sve u svemu, mislim da će javnost Srbije, građani Srbije prepoznati važnost ovih projekata, da će lokalne samouprave razumeti koliko je važno da u dobroj koordinaciji i stalnoj razmeni, ako treba i pomoći i saveta, sugestija, jer nekada i lokalne samouprave zaista kubure sa manjkom i administrativnih kapaciteta, mi smo toga svesni, ali znači ovo su ozbiljni projekti gde treba naravno i pomoć države, pomoć resornih ministarstava i zajedno u sinergiji, zajedno sa delegacijom Evropske unije u Srbiji, mislim da ćemo uraditi odličan posao za građane i da će građani osetiti ono što jeste najveća dobit evropskih integracija, a to je održivi regionalni razvoj za modernu i održivu Srbiju, kao što je to i delegacija Evropske unije u Srbiji kroz ovaj slogan svima nama poručila. Hvala.